Ajde reci. Na isti put. Tata, ako želiš da i ja igram, ako želiš da igram s tobom igre do mraka, onda trebaš da se vratiš malo ranije, ali nemoj kad bude abikadabi ili gromrogrobus. Zato što kad se završi, bit će vufi. Vufi je mala igračka što kad neko nađe treba da se pravi da je plišana kuca, ali on nije plišana kuca. Ne žele kucu u kući, zato treba da se pravi da je plišana kuca. Važi, Anelki, jasno mi je nešto.